Tadam! I evo nas, kao što vidite. Polećemo još malo i idemo daleko, iako smo uzbuđene. I pogodite koga ćemo tamo da vidimo. I... To je veliko iznenađenje i za Dudu, a i za vas. Duda jedva čeka to, a velika Duda mora da trpi to. To. Tu vrisku, tu ciku, to skakanje, to svašta nešto. Tako da, čujemo se posto. Ali kad ti plava, dobro se stoji crno. Look who I found! Erna, dođeš malo se snimaš s nama, ne? A ti nas snimaš, jako poziram kao. Snimam, sve smo tu. Ja sam tu. Svi su tu, kao nekada. Šalim se, ovdje se te upoznala. Ne, meni je Erna sad omiljena. Zato što imamo vizu. Ćao! Ne razgovaram više sa njima. Ne, daj mi malo. Imam sva državljanstva. Srce moja jugoslovensko. Ja sam jugoslovensko. Ja sam devojka sa sela. Noga mi je. Uklala sam Tamari džemper i nemam nameru da je vratim. To mi je poklon za rođendan. Tamara je ukrala Ernine naočare i Ernin džešir. Ja sam ukrala Kikine naočare. Erna je ukrala moje patike. Nisam. Jesi. Nije točno. Jesi. Tako da, sup sumarom, ovi postavi iz Pariza će biti gde da se ko pije, ko plaća. Erna, što je bolje nego tebi? Znam, sve vama što je bolje nego meni. Tebi. Zato što sam ja sama u mom bloku kada... Ja hoću tebe. Aaaa, ti će mi čepi. Izgubila sam šešir sad na moru jedan. Inače, odneo mi je dževeter. Jako sam plakala. Kad bre? Sad kad sam bila na moru, ja sam slikala i ostavila kao šešir, kao ja se slikam bez šira. I ono, pogledam iza, ono nema šešira, ni u moru, ni nigde. Ukrao neko. Ukrao. Ukrao neko šešir. A šešir ono u čušanju. I ona to sam rekla. Ja sam krenula na putovanje sa debilom. Hoćemo kat ništa. Nećemo kat ništa, znači. Šta mi šešir da ovu čuva kraljica, evo. Za ovo daj se bambija. Interne porajća. Neko zove. Je t'aime ma chérie. Je m'appelle. No, no, it's okay, we're just filming. Merci beaucoup. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Tamara. Comment ça va? Ça va. Ça va, ça va. Ça va, ça va. Un, deux, trois, quatre, cinq, sept. Da, i ja sam jako srećna, baš nam je lijepo. Jako nam je divno. A tek nam je prvi dan. Da, o, kako će nam biti lijepo. Pa za ne vraćamo se iz Pariza, drago nam je što smo vas poznavali. Samo ćemo da produžimo. Unfortunately, and